Više od vas sada kako su zatvorena biračka mesta, do sada kako su rezultate, šta imate, šta pokazuju? Pa evo ovako, imamo informaciju da je otprilike izlaznost oko 67%, u gradu smo bolji, međutim u prigradskim naseljima i selima imamo slabiji rezultat. Evo recimo u izbornim jedinicama 27, 28, 29, 14, 13, 12, 15, 16, 6 i 7 imamo pobedu. I posebno me raduje što u izbornoj jedinici Vladana Vasića 27 imamo 40 razlike pobedu u odnosu na Dakle, u svim gradskim opštinama, odnosno u gradu, beležimo pobedu i to mi je jako drago. U selima, kao što sam rekao, rezultat je slabiji i tu su bolji predstavnici ove prve liste, ali recimo nije tako ni strašna situacija ni tu. Recimo u selu Rasnica je samo za jedan glas lista broj 1 pobedila u odnosu na listu broj 3. Eto, to su informacije koje trenutno imam, za nekih možda pola sat vremena imat ćemo bolje rezultate. Zahvalio bih se svima iz gradskih opština gde smo pobedili, opravdat ćemo rezultat i niste pogrešili što ste rezultat dali ovim, odnosno glas dali ovim ljudima iza mene. Možete da ponovite pitanje. Vidim, vi više nego ste zadovoljni. Ja jesam zadovoljan. Ovo je moj prvi izlazak na izbore i nadam se da je ova lista koja je do sada pobeđivala definitivno posle ovoga odlazi u istoriju. Tako je.